Taj Zoran kaže Da. da je postavio cevi, Da. Da idu, da je ovo asfaltirano da može se prođe, da postoji tu još neki Zoran sa leve strane. On nema veze sa tim. Da, e, dobro. Da postoje ovde dve vodenice, da. Jedna od Vasića, koga on pominje, da je tu vlasništvo jeste, više njegovo. Da je više. To su dve otočke vodenice, svako ima svoju vodenicu. Da, da je I veći da je moj deo... komšija živ, on ne bi to dozvolio. On da ovako, da samo ovako da vam kažem, on kaže da je to Vasićevo i državno, da Nije vi tu Vasićevo malo državno. Toga imate. Nije, I da u katastru on, piše... Da vam kažem nešto, on može da kaže šta hoće. Jer kad je on uradio krivično delo, bez dozvole, u državno i u moj posjed i u posjed komšija, jel verovati takvom čoveku? Ja imam dokumentaciju i da je on to kaže moje, da ima čuvala sam dedu i babu. On nema nikakvu dokumentaciju, besrno je podigao svoju kuću i ovo je bespravno radio. Čovek ladno, mirno govori. Da, on je mnogo ladan i miran, doveo da je, policiju. Da je to njegovo, da je ovo Nije naniže, Nije odnosno njegovo. Naviše Vasićo. Ja ću vama da, ovo su priče koje ni deca od 3 godine ne mogu da prihvate. Ova deo vodenice je moj, da? Moja majkovina i dedovina, da? Ovo je mog pokojnog doktora Vasića s kojim sam odrasla. Tako Svako je. Ima e sad, deo. Naviše? A, naviše, ja sam rekla, ima u planu, u skici, kupoprodajnom ugovoru. Ovo su rekla kazala. Jeste vi njega pitali da li on ima dozvolu da vam pokaže za gradnju? On kaže da ima sve papir. Pa što ne pokaže? Ma, ja ono i sam inspektor. Dobro, ja sam dobro, onda će on, ako ima papire, a nema papire, jer u kuću je bespravno gradio... Ali to nije problem, pustite vi njega, neka ga inspekcija da, juri. Da. On kaže da sve naviše uzvodno, da je to Vasićevo, da vi imate samo pravo prolaza, odnosno da tamo samo voda prolazi. Priča, prazne priče. Mentalno zaostali čovek, ja moram to da kažem. Dobro, nemojte vraći. Neću da ga uvredim, ali ja sam mnogo uvređena do smrti. Branit ću svoju dedovinu, Dobro. Majkovinu, ovo je moje. Ja imam papire, Nenade. Razumete li o čemu govorimo? Ova kanal, moj dede je kupio, pokazat ću vam plan, sve smo sertificirali ja i komšije. Od pruge do zatvorenog dela Buvljaka do Mostića. Moje deda kupio i Vasićev dede je kupio onu stranu i s one strane Vasićima ja imam sove. Jedan metar propisno Dobro, državno a, za održavanje uzvodno? Kanala i vodenice. Uzvodno do, malo, do onog Mostića do kraja Buvljaka, ograđenog dela Buvljaka. Moj deda je kupio, znači, sa strane i Vasić i mi imamo, ne pravo polaza. Kako ide, aj samo mi ovo kažete, kako ide, kako išla voda, sad ne ide. Kako, pa desna obala je vaša, levo Vasićeva. Jel tako ispada? Kad se ovako gleda. Tako je. Znači, ja kad imam, se gleda od Gradašnjice. Ja imam od Gradašnjice, moja leva strana, Vasićeva desna. Jedan dan smo mi radili, jedan dan je radio Vasić. Njegovi su ranije preminuli, mi smo dalje nastavili svoj rad. I bili s Vasićem sada najbolje komšije i sa celom ulicom. I sa tim Zoranom komšijom ja ne znam šta se dešava. Ovo su laži što on ispričao. Zašto inspekcija godinu i pol dana nije zašla ako on ima papire? Zašto predsednik opštine i potpredsednik opštine nisu se oglasili ako je čovek legalno napravio? Nije legalno, jer to je kanal vodoprivrede. Mi ga 60 godina održavamo. I stekli smo na to pravo. Razumete, dobro, ali sad ga ne održavate kao što se vidi. Održavam ga, ali on godinu i pol dana meni zaustavio vodu, Nenade. Dva puta sam, hoću i treći put da kosim kanal, ali ja vode nemam da ali radim. Ali on kaže sledeće, da on čisti kanal. Ja i moja majka i ljudi, rođaci koji su radili, danoločno po kiši i snegu smo čistili njegov otpad. On nije rukom taknuo ništa znači. Ovde, samo je ugrozio rad vodenice. Dobro, moje sledeće da pitam... inspektore tamo i da tražim u katastru. Molim vas.